Mnogo brojna. Radim sve po potrebi. Šalim se. Ja vodim proljepšavalicu, to je poetsko-jezička radionica za decu nižeg uzrasta, ranog osnovnoškolskog uzrasta i predškolskog uzrasta. Sa nama su deca iz vrtića predškolskog uzrasta koje imaju između 5 i 6,5 godina i pokušavali smo da u našoj proljepšavalici pronađemo nove reči koje su neobične iz poezije za decu i da ih razumemo koliko možemo da ih razumemo i da probamo da tražimo šta te reči znači. Sve te reči su najčešće složenice i izvedenice, tako da deca moraju mnogo da razmišljaju sa svim tim šta su ta reč, šta se znači. I pošto su oni izuzetno mali, oni su se najbolje izražavali likovno, pa tako imamo sad sve njihove radove koje smo na osnovu 3 pesnika, na osnovu poezije 3 pesnika uradili, na osnovu onih 3 reči koje su izdvojene. Koristili smo knjige poezije pesama za decu Dejana Đonovića, odlična ideja, Slamet pjesme, Dragana Radulovića, velikog crnogorskog pesnika za decu koji nije više živ, i Ljubivoja Ršumovića koji na ovim prostorima u regionu širem praktično ima veliki uticaj i njegove pesme su popularne već 50-ak godina maltene u nas. Sada možemo da imamo na ovom stolu, gledamo u stvari radove dece za određene reči, mala izložba povrća je pravljena u odnosu na pesmu koja nosi naslov Povrći jada. Deca nisu uspela da razumeju taj tvorbeni model Povrći jada, ali su razumela prvu reč iz te složenice, odnosno izvedenice, i nacrtala su naravno kao mali festival povrća, svako na svoj način, a onda smo pokušavali da saznamo da li neko možda ima neke druge asocijacije. Sad recimo ovo je crtao dečak koji se zove Stefan Pavićević i on je nacrtao šargazeku. To je nova reč, žargarepa koja ima uši kao zeka. To je vrlo interesantno jer niko do sad možda nije ni primetio da šargarepa ima oblik zečijih ušiju i da nije sad slučajno to što zeka voli da jede šargarepu. Dobro, znači imamo tu povrćijadu, festival povrća i još po neke neobične reči iz poezije Dragana Radulovića. To je recimo srcobran. Ovo je srcobran, imamo na nekoliko mesta. Srcobran je recimo nacrtala i čini mi se Jovana, nije Ksenija nego Jovana, to je srcobran. Pa onda imamo Srcolovka, to je crtao Stefan i on je odmah pitao jel može dečak i devojčica, vidite kako se oni razlikuju, to je isto Srcolovka. Pokušavali smo da odgonetnemo taj tvorbeni model, da saznamo. Bravo. Srcolovka i onda smo saznali da je to nešto slično kao mišolovka, da je to kad je neko srce uhvaćeno u tu malu mišolovku. Uspjeli smo to da nekako razumemo. Zatim, ovo je već gotova pesma. Ovo je sad nova pesma Štikle, to ćemo posle da obradimo. Da imamo još neke Srcolovku, Jasmina. Srcolovku ne. Ovo je leptirdrom, to je, nismo također uspjeli da možda prepoznamo taj tvorbeni model u tuđici leptir, u stvari povanici leptirdroma, ali smo u svakom slučaju imali neku viziju aerodroma, interesantno, kao da je to da su to neka svetla, ovde imaju kao površinu na koju sleću leptiri, tako da su deca uspjela otprilike da prepoznaju da to nije samo leptir, nego i nešto drugo, ali su uglavnom prepoznaju prvu
reč i pokušavaju da osete, da kroz osjećaj procesno razumeju kovanicu. Ovo je recimo slika nastala na osnovu reči suncokrili, naziv pesme Dragana Radulovića, suncokrili. Imamo sad poezije Dejana Đonovića tiče, deca su crtala pesmu Guza i Meduza, pa imamo te radove, vrlo uspešno. Evo jednog vrlo zanimljivog rada, Slanolet. To je sladoled koji je uskočio u more, zaronio u more i onda je osolio se taj sladoled i sad više nije sladoled nego je slanoled. Naravno, morale su stići, kad je uronilo nešto u more, morale su stičiti da izađu iz mora, ribice da izađu iz more, tako da je devojčica se pauzovala. Imamo Guzu i Meduzu opet, ovde imamo takođe slanoled, ali imamo i neku ljubav, neverovatno. Onda slanoled ovde, tako, to su naši pjevači. Koji je uzrast deca sa kojom radite? Ovaj uzrast je recimo od 5,5 do 6,5 godina. Mada bi se verovatno dobili bolji odgovor i da su deca malo starija, da imaju 7 ili 8 godina, onda oni već prepoznaju i složenicu, izvedenicu kao model reči i pokušavaju da stvaraju sliku na osnovu nje, a ova deca stvaraju slike. To je u stvari zapažanje do koga smo došli. I čime će kulminirati radionica poslednjih dana? Imate neku... Na festivalu ćemo napraviti jednu izložbu, prezentaciju svih tih njihovih radova. Na svakom radu ćemo napisati u odnosu na koju reč je nastao crtež i recimo kontekst, odnosno stih iz kog smo izvukli tu reč, da bismo prepoznali sami. Znači, vrlo interesantno, ovo je nama 4. dan sada radionice, deca su praktično sve te nove reči, neobične reči, koje se dakle ne nalaze u rečnicima, nego su neologizmi, oni su ih potpuno prihvatili i usvojili, tako da sad oni već barataju tim rečima kao da su one u njihovom rečniku. Kotorski festival pozorišta za djecu opisuje da se ova radionica odvija u prostorijama Gradske biblioteke i čitaonice u Kotoru, zato što je jako važno da pokušamo da u saradnji, naravno i Gradska biblioteka pre svega, a i mi da im pomognemo, da napravimo dečije odeljenje biblioteke koje Kotor još uvek nema i da deca sada pokušaju u tim najranijem uzrastu da upijaju sve te knjige, da im to sve bude jako zanimljivo, da imamo ovakvu situaciju da oni sad uzmu knjige sami, gledaju i čitaju, da bi se naravno kasnije opredelili za knjigu kao najvažniju stvar.